Mere se odnose na pomoć privrednicima nakon pandemije izazvane koronavirusom. Prema rečima državnog sekretara u Ministarstvu privrede Dragana Stevanovića, država je u 2020. godini opredelila značajna sredstva u vidu kredita pod veoma povoljnim uslovima za mikro, mala i srednja preduzeća. Mislim da je paket mera koji je Fond za razvoj stavio na raspolaganje privrednicima zaista nešto što je prihvaćeno, pozdravljeno i kada govorimo o brojkama koje bi na neki način opisale sve to, vi u stvari vidite da smo razumeli šta su u suštini problemi izazvani COVID-19, odnosno epidemijom. Mi smo uspeli do sada da negde preko 650 kredita odobrimo, do sada je negde oko 3,5 milijarde dinara opredeljeno sektoru mikro, malih, srednjih preduzeća. Nastavljamo to da radimo i mislim da ćemo u narednih nekoliko, odnosno dve nedelje, još preko 2 milijarde dinara staviti na raspolaganje ovom sektoru. Fond za razvoj izdvojit će značajna novčana sredstva za likvidnost i obrtna sredstva pod posebnim uslovima za privredne subjekte iz oblasti turizma, ugostiteljstva i saobraćaja, čije poslovanje najviše bilo pogođeno u doba korone. Također znate da smo od pre 10 dana stavili u funkciju i regulativu kojom je hotelijerskom, ugostiteljskom i sektoru javnog, odnosno putničkog saobraćaja, stavljeno na raspolaganje 5 milijardi dinara koji su pod nešto ili mnogo povoljnijim u stvari uslovima nego što su za sve ostale. Za sva ostala privredna društva u ovoj grupi preduzeća stavili smo to na raspolaganje. Već je negde oko 410 preduzeća obuhvaćeno ovom uredbom, odnosno ovom regulativom. Po programu fonda uslovi kredita su sledeći. 36 meseci je rok vraćanja kredita, godina dana je grejsa, kamatna stopa je 1%. Maksimalni iznosi koji je preduzeća mogu da povuku su 10 miliona za mikro, 40 miliona za mala preduzeća i 120 miliona za srednja preduzeća. Kada govorimo o paketu mera koje su stavljene na raspolaganju ovoj hotelijerskom, ugostiteljskom i prevozničkom sektoru koji je definitivno i bio najugroženiji u celoj ovoj krizi, tu su uslovi da se kredit vraća 5 godina, uz dve godine grace perioda, kamatna stopa je identična kao i u prvoj varijanti i ono što je jako važno jeste da su povećani maksimalni iznosi koje preduzeće mogu da povuku. Mikropreduzeće mogu 20 miliona, 80 miliona mogu mala, dok srednja preduzeće mogu 180 miliona dinara. Stevanović je uputio poziv privrednim subjektima da maksimalno iskoriste ovaj vid kreditne podrške kako bi se što lakše prebrodio ovaj period smanjene privredne aktivnosti koji je prouzrokovan pandemijom COVID-19.